Treba pa sad ako jedan izađe. To je to, nešto su mi... Ja. Jebem li ti mamu usta ti, jebem. Upt, jeste. Odma, znači bombe C4, neko uzmi C4, ja ću bombu. Probaj odmah aktivirat, zato što tako ćemo sjebat bug. Ali on će se odmah upt, možda. Zato, bug ovaj. Jer mi sad pobjedimo, gubimo rank. Odmah bombu ispred sebe, ispod sebe. Nemoj se mrdat niđe. Neki. Nećeš nas ubaciti sve sigurno. Samo je li jedan tap ispod sebe i to je to. Uopće se mavicu im jebem. Ja. Ovo je moguće da su C4, nismo mi svi poginuli od C4. Matir vam jebem u ustu. Ne ozio, sad ću i ovo samo snimit. Ne zlazbo ovo. Fucking idiot.